Dobar dan svima. Ja sam Jana Petrović. Evo, u ovom čudnom i nezgodnom vremenu naš razred je odlučio da vas podsjeti na ovaj dan koji ne sme da se zaboravi. Rođendan naše škole, gimnazije Jovan Skerlić. Slavili smo ga uvek, pa evo to činimo i danas. Pod specifičnim okolnostima, na poseban način, kako moramo, a ne kako želimo. Danas će nam nedostajati priredba u Domu kulture, zajednički žagor, druženje, priželjkivani aplauzi, sportska takmičenja, radosti zbog skraćenih časova. Ali danas ćete ipak uživati, jer su se vaši drugari iz drugog jedan potrudili da sve vas iznenade, oraspolože i na trenutak vrate u prostorije naše drage gimnazije. Kao i uvek, i ovom prilikom posebno ćemo pozdraviti naše maturante, a u ime svih nas to će učiniti Lazar Veličković. Maturanti, vaša generacija je podnela zaista veliku žrtvu. Oduzeti su vam trenuci o kojima ste maštali tokom prethodnih godina. U vašim očima su nestale divne boje maturskih haljina. Prestalo je da postoji veče kada ćete zaplesati i pokazati kako to spretno činite. Zvuk je omiljene pesme. Vaša generacija mora da se navikne na ono što je drugačije. Mi smo tu da vas bodrimo kako bi vam bilo lepo i u ovoj situaciji. Zato se opustite i uživajte u pesmi posvećenoj vama. A za to
to se potrudila Jovana Aleksandrović. Učeniče, ti što gajiš mnogo nade u životu, pogledaj svet oko sebe, zemlju, nebo, tu lepotu. Osjećanja podeljena, mlada lica zamišljena, raskrsnica nasred puta. Možete reći trenutak srećan, možete nazvati pomalo setan. Dugo se čekalo na taj dan, znatiželjno kao usnuli san. Zamišljaš sebe sa sjajem na licu, koračaš ponosno na životnu raskrsnicu. Dragi učeniče, dragi naš junače, zapamti ovo sad, shvati dok si mlad. Putnik si na večnoj stazi, zato pravim putem gazi. Zagrli drugove svoje, zapevaj i sve glasa. Zalutalom prolazniku pruži ruku i poruku spasa. Budi human, ponosan i čio, budi veseo ma gde bio. Ne dozvoli da te život gazi, marljivo radi, bliže svoje pazi. Nema razloga da te brige more, u životu uvek može bolje. Nemoj da ti srce strepi, pred tobom su dani lepi. A sada će maturante pozdraviti njihov predmetni profesor srpskog jezika i književnosti, Dušanka Stanković. Svakog dana učimo nešto novo. Za ostvarenje snova nije dovoljno samo planirati. Potrebno je i verovati. Zato verujte u sebe i svoje snove, a ja verujem u vas. Osjetite prave čari studentskog života i upamtite, što više znate, više vredite. Budite ono što je najteže, budite ljudi. Ne odustajte ako je teško, odustanite ako nije vredno. I kada više ne možete, tada najviše morate. Vi odlazite, a mi ostajemo. Nama je ovo stanje pomoglo da shvatimo da je učionica mesto kome pripadamo. S nestrpljenjem očekujemo dan kada ćemo se ponovo vratiti u školske klupe, ponovo susresti sa profesorima i uz njihovu pomoć, kao i do sada, nastaviti sa rezultatima i postignućima. Za kraj, pozivam sve učenike, direktora škole, nastavnike i radnike naše gimnazije da zajedno zapevamo.
Svako vreme ostaje sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, strahova ili radosti, al ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Neprohodnim stazama išlo se u novo sutra, u ono magično što nikad nije konačno, u nama tinja isti žar, ista pesma je u nama. Moj svet čarovani lej, sigurnost mi daje na novo me voli. Da moj svet čarovani, neprohodnim stazama išlo se u novo sutra, u ono magično što nikad nije konačno, u nama tinja isti žar, ista pesma je u nama.